27 godina trajanja ovog festivala i puna sala Užičkog pozorišta iz večeri u veče daju nam za pravo da verujemo da sam festival i nivo kvaliteta pozorišne produkcije sa kojim možemo da se sretnemo nikada neće biti dovedeni u pitanje. Grad Užice svih ovih godina podržava ovu značajnu manifestaciju i nadam se da će tako uvek biti, jer znamo da je kultura nasušna potreba svakog čoveka i kada on nije svestan takve potrebe i put da sebe, a samim tim i svet u kome živimo, učinimo boljim. Moto ovogodišnjeg festivala parče hleba, parče neba. To je neki minimum minimuma na koji svaki čovek ima pravo. Živimo u teškom vremenu, u eri potrošačkog društva koja čoveka često uvuče u kandže niskih strasti u borbi za opstanak, ali i status. Parče neba ćemo nekako i otkinuti za sebe, a do hleba su putevi nekada trnoviti i teški.